Drugo pitanje za 30.000 glasova. Najčešći prilog uz glavno jelo u Srbiji je jaja, žitarica, salata, limunovi. Pa ja sam ovo pitanje, ovo ko da sam na času domaćinstva, a ja na času domaćinstva nikada nisam bio. Ovo su pitanja za Paraljuba, on je tamo mahao nekim jajima, nekim salatama. Odlično, gospodine Prosiću, imate pomoć pozoviti Paraljuba, hoćete da ga pozovemo? Pa ja ću da ga pozovem, imam ovde, me je zvao juče, prekjuče, ja ne znam, samo da vidim njegov broj, ovaj Antigva Barbuda, gde, odakle me zvao, nemam pojma, aj ti vidi, ja ne znam, gde su mi nastavi. Gospodine Prosiću, mi ćemo pozvati Paraljuba, pomoć pozovi Paraljuba. A vi ćete, odlično, ajde pozovi. Naš takmičar Gnjilan OPRST Prostić odlučio se za pomoć pozovi Paraljuba. Pozivamo Paraljuba Kravića putem ne njegove mobilne mreže koji se i dalje nalazi na nepoznatoj lokaciji nekim. Halo, gospodine Kraviću, da li se čujemo? Halo, čujemo se, naravno da se čujemo, pa nisam ja tako daleko ko što vi mislite. Naš takmičar Gnjilan OPRST Prosić je zapeo na drugom pitanju za 30.000 glasova i treba mu vaša pomoć, imate 30 sekundi na raspolaganju, a vreme kreće sad. Paraljube, slušaj, koji je glavni prilog uz glavno jelo u Srbiji? Salata, jaja, žitarice, limunovi. Alo, koji je problem? Koja su ovo pitanja? Ja ovakav kviz nikad ne bi dozvolio na moju televiziju. Samo sad čekajte da se vratim. Ima da bude i salate, i jaja, i limuni. Sve to ima da raste u Srbiju. Pa kad Mara u mesi pite, pa napravi pasulj. Onako domaćinski ima da... Nažalost, vreme je isteklo, gospodine, nije vam bio od pomoći, morate sami... Paraljube, bre, o, Paraljube, Paraljube. To je ni normalan čovječe, sad da radim, sad moram da lupim, a ja nisam lupo ni u zvaničnom susretu sa ličnim butlerom američkog predsednika, na najvišem nivou. Morate da požurite, gospodine Prosiću, vreme nam ističe, morate odgovoriti, dajte odgovor. Pasulj, šta je rekao, salata, ne, jaja, naravno da su jaja su najvažnije u Srbiji, jaja, to je moj tačan odgovor, konačan odgovor je pod jaja. Gospodine Prosiću, ajde. Da ste rekli žitarice, ne biste bili u pravu. A nisam ni rekao za to. Da ste rekli limunovi, ni tada ne biste bili u pravu. Ali jaja, nisu tačan odgovor, gospodine Prosiću, tačan odgovor je bio salata. Ma kakva salata? Je tačan jaja, odgovor, bre, gospodine Prosiću. Ja znam, bre, sve odgovore, bre. Pa pitajte Gadana Vlatića. Gadane, on je tu negdje u publici. Gadane. Poštovani gledalci, videli ste, Milan OPRST Prosić je učestvovao u kvizu, želite da postanete premijer. Hvala vam na pažnji. Indeksovo radio pozorište predstavlja